Mešavina za bolji san. Sastojci: 5 kafenih kašičica meda, 1 kafena kašičica himalajske soli. Priprema: sastojke dobro pomešajte u čaši. Kafenu kašičicu ove mešavine stavite pod jezik 20 minuta pre spavanja i pustite da se rastopi. Himalajska so sadrži više od 80 minerala i jedinjenja koji su organizmu potrebni za različite telesne procese. Med ima opuštajuće delovanje i pomaže da vredni sastojci himalajske soli dođu do svake ćelije u telu. Ova mešavina takođe deluje i tako što podiže nivo serotonina, pa će vas prirodno osloboditi stresa i omogućiti vam miran san. Ne zaboravite da kliknete na like i subscribe.